Jeste spremni da čujete još jednu priču? Da. E, nisam vas čula. Da. Super. Ja sam odlučila da vam danas pričam priču o jednoj vrani. Bila je jedna vrana koja je bila mnogo zadovoljna svojim životom. Međutim, jednog dana dok je tako stajala na grani, u jezeru je videla prelepog labuda. A znamo koja je labud boje? Bele, a vrana? Vrana je skroz crna. I kada je videla tako belog labuda, pomislila je, jao, pa on mora da je najsrećnija životinja na svetu. I onda je vrana odlučila da ode kod labuda i da mu to i kaže. I tako je vrana došla kod labuda i rekla mu je, labude, pa ti si tako beo, ja sam tako crna i mora da si ti najsrećnija životinja na svetu. I labud se onako malo zamislio i onda je rekao, ja sam mislio isto kao i ti da sam najsrećnija životinja na svetu. Međutim, pre par dana sam video papagaja koji ima dve boje. Mora da je on najsrećnija životinja na svetu. I vrana je tako odlučila da će ona sada da ide da traži papagaja. I konačno, naišla je na papagaja i onda je rekla papagaju, pa ti mora da si najsrećnija životinja na svetu. Ja sam tako crna, imam samo ovu jednu boju, a ti, pa ti imaš dve boje. I papagaj se isto kao i labud zamislio i onda je rekao vrani, pa ja imam dve boje, ja sam isto mislio da sam najsrećnija životinja na svetu, ali onda sam video pauna. I video sam koliko paun ima boje i koliko ga ljudi vole, mora da je paun najsrećnija životinja na svetu. I tako je vrana nastavila u potrazi da nađe koja je to najsrećnija ptica na svetu. I kada je stigla do jednog zoološkog vrta, u njemu je videla prelepog pauna. I oko njega je bilo mnogo ljudi i svi su želeli da ga slikaju i svi su mu se divili. I kada se tako malo raščistila gužva, vrana je prišla paunu i rekla mu je, paune, ti si toliko lep. Svi hoće da se slikaju sa tobom. Po hiljade ljudi na dan dolazi samo da bi tebe videlo. A ja sam tako crna. Mora da si ti najsrećnija ptica na svetu. I paun je onako pogledao vranu i rekao joj je, ja možda imam toliko boja, ali zbog te moje lepote. Ja sam zatvoren u ovom zoološkom vrtu i ne mogu nigde da mrdnem. I baš sam pre neki dan gledao koja je to ptica koja jedina nije zatvorena. I shvatio sam da je to vrana. I tako sam se zamislio kako bih voleo da budem vrana i da budem tako slobodan kao što si ti. Tako da, drugari, poenta ove priče jeste da treba da budemo zadovoljni onim što imamo. Zato što osoba koja je zadovoljna sa onim što ima je najsrećnija osoba. I niko ne postoji, ne postoji ni jedna osoba koja je ista. Svako je poseban na neki svoj način. Tako da treba da budemo zadovoljni sobom i onda ćemo biti srećni.